24. novembra motoklub Nameless Riders iz Kovačice organizovao je prvu zimsku moto rock žurku u prostorijama kafića njihovog sekretara kluba. Inače, na žurci je bilo prisutno oko 200 bajkera iz cele Srbije, a najudaljeniji gosti su stigli čak iz Rumunije. U muzičkom delu programa nastupile su pančevačke rock grupe Crni bombarder i Rezervni plan, a u okviru večerašnje žurke u rad kluba primljena su tri nova člana iz Kovačice. Pa sad smo krenuli da ovo organizujemo zbog druženja i da ljudi dođu i kod nas još i preko zime, da ne bude samo preko leta, da pravimo neke žurkice, čisto onako, da bismo uživali. Ko je došao na ideju, kad? Pa uglavnom to je ideja našeg motokluba, da bi ljudi došli kod nas, da vide kako sve mi to organizujemo, kako se družimo sa osam članima kluba i vi još uvek nemate svoje prostorije, pa ovu žurku organizujete gde? Pa za sad nemamo svoje prostorije, ovu žurku organizujemo kod našeg sekretara u njegovom klubu. Gosti su odakle stigli, bajke? A, najdalje imamo iz Rumunije. Došli su iz Rumunije, par njih, koliko, čini se, petorica da su došli. Slučajno su se zatekli ovde ili su baš... Ne, baš su došli na našu žurku pošto su čuli da smo kao skladan klub i sve to, pa došli su danas iz pošli i da se druže sa nama. Vi ste bili kod njih? Nismo imali prilike, financijska sredstva ne zvoljava i pa... I iz Vojvodine, Srbije? Pa ima, koliko sam ja primetio, ima nekih 10 kluba da su došli. I iz Srbije i iz Vojvodine. A planirali ste koliko ljudi? Pa to smo planirali oko 200 ljudi. Znači što bajkera, što ljubitelja motora. U čemu je razlika između letnje i ove žurke? Osim vremena, normalno i prosto. Da, osim vremena, na zimsku žurku se obično dolazi kolima, pošto je zimska žurka, hladno je vreme. A zimske žurke se organizuju, znači nema više skupova. I druženje se nastavlja posle skupova. Šta se promenilo u vašem klubu od poslednje žurke koja je bila početkom septembra? Da, to je bila poslednja žurka koja je bila u septembru. Pa od tad imamo jedina novost su tri nova člana, znači nije nas više 17 nego 20. Prostorije? Pa još radimo na tome, za sad nemamo još prostorije. Večeras je i uživo svirka, ko svira? E, ja to ne znam, to moram predstaviti. Znači, danas sviraju grupa iz Pančeva, Rezervni plan i Crni bombarder. Rezervni plan su već bili, jel na vašem? Da, to su naši stalni muzičari, naši drugari, tako da sviraju na zimskoj žurci. I kakva su očekivanja od ove žurke? Pa do sad ide dobro, ja se nadam da će biti još bolje. Planovi u nekom narednom periodu, evo sad će kraj godine još malo? Pa, sledeće godine, znači letos, te prostorije su nam u planu, imamo neke planove, gde bi to trebalo da bude otprilike, i znači prvi motoskup. Ovaj drugi motoskup održan u septembru, čuli smo da su bile jako pozitivne reakcije prisutnih, pa kakvi su vaši utisci nakon svega?
Pa naši utisci su baš dobri. Znači super je prošlo, bilo je dosta ljudi, bilo je dosta klubova, dosta motora. Znači to je to što se očekivalo. Naredne godine samo jedan dan ili planirate možda da to bude naredne tri godine, dana? Naredne godine tri dana. Znači skupno. Kako se družite? Da li se sastajete sad preko zime, gdje? Pa uglavnom ovako po zimskim žurkama ili se skupimo ovako, čisto bez veze da se družimo, da popijemo pa neko pivo i tako. I pozivate nove članove da vam se pridružuju? Pa uglavnom to se ne poziva, ali treba sami da se javi. Ili su se već svi bajkeri iz Kovačice uključili u rad vaše kluba? Ljudi koji to vole, oni dolaze kod nas, pa tako da idemo.